Za farbanje jaja koristit ću 5 boja i to po 2 kesice, zato što ću farbati jaja na 3 načina. Inače koristim 1 kesicu boje, u ovom slučaju po 2. Ono što prvo radim je da boju napravim. Stavila sam boju u ove činije i sad ću u svaku ovu činiju da sipam vrelu vodu, otprilike 1,5 do 2. Uzimam sad i u svaku činiju stavljam po 1 kašiku sirćeta. Još što ovo promenilo boju. Obavezno promešam zato što još uvek osetim dole po dnu boju koja se nije rastvorila. Pripremila sam i ubrus. Ovdje imam 2 sloja zato što je tanak. Ukoliko imate onaj debeli, neće vam biti potrebna 2 sloja, dosta će biti samo 1. I sad uzmete ovako, pomalo boje. I stavljate na ubrus. Onda uzmete jaje, zamotate ovako ubrus oko jajeta i odložite sa strane. Postupak ponavljate. Ako vam se desi ovo, a desit će vam se sigurno, ovako, prebacite, utapkate, dodate malo boje, jer što da ne, možemo malo i da popravimo sve, da bude jače. Ups. I ostavljamo da se suši ovako. Izvadila sam kašike, više nam nisu potrebne i sad sledeće što radim je da u svaku ovu posudu dodam malo proključale vode. Kako bi ponovo ovu boju zagrejala i kako bi se bolje primila na preostala jaja. Možete da ostavite rukavice i ne morate. Uzmite ovako, sad može lepo da se vidi, malo ulja. Protrljate ovako po rukama i sad svako ovo jaje ovako malo natrljate uljem i spustite. Ako želite male tufnice, namažite malo jaja uljem. Ako želite da imate veće tufnice, namažite ih više. Sad ćete da vidite razliku između malo i mnogo. Ovako izgleda kada više namažete, a ovako manje. Svako je unikatno za sebe. Što volim žuta jaja kad ovako lepo izađe im boja, to nemate pojma. Idemo sad sledeći deo. Ovdje u jednu činiju prethodno sam pripremila crveni i ljubičasti luk i naseckala sam malo pirića. Pa pirića ovako. I samo ovako ga ih iseckate. Malo truglići, malo pravougaonici. Sasvim je nebitno. S lukom je nekako najlakše ovako, da biste dobili male komadiće. Koji pod uslovom ne lete na sve strane. Sledeće što radim je
da pripremimo ovako. Isečene najlon čarape, neke stare pokidane. Možete to da radite i sa gazom ili zavojem, a možete i sa osušenim vlažnim maramicama. Ako imate neke osušene, eto prilike da ih iskoristite. Sad ovako jaje umočimo u vodu kako bi nam se zalepile što više ovih ljuskica. Najlakše sa ovim delom. Ovako, samo ih uvatite što više. Zavrnete i stavite gumicu ili vežete kuncem. Ovako i spustite u boju. Možete da uradite i ovako. Kako god da vam je lakše. Ups, gdje ćeš ti? Povremeno ovako okrenete. Da bi se bolje boja oslikala, možete da zagrejete u mikrotalasnoj, a možete i da dodate ovako proključale vode. Ništa nemojte da brinete, sigurno će primiti boju. Ostavite ovako da odstoji pa bar 15 minuta. Prošlo je 15 minuta i vreme je da ih odmotamo. Sad ćemo da vidimo kako izgledaju. Evo ga kako je ispalo žuto. Ispalo. Gde nam je ispalo? Ajde sada da vidimo plavo. Joj, kako je lijepo. Ako bude malo vruća voda, još će ostaviti više boje. Ili ako ostavite duže da odstoji. Meni se ovako baš dopadaju. Evo ga i zelena. Sad nam ostaje da odmotamo ova. Ako su boje jače, možete slobodno da odmotavate pre nego što se osuši. Ako su boje slabije, onda morate da čekate da se osuši ili da ponovo stavljate. Sve ovo možete da uradite samo sa nekoliko boja. Jao što je ovo lepo. Na kraju uzmete ubrus, neku krpicu ili tufer i jaja premazujete.